Dobro jutro. Trenutno je pola 9 ujutru i ja se bukvalno nikad ne budim ovako rano, ali mogu se pohvaliti da noć jas nisam spavao sam. Bez daljeg odužavanja, želim da vas upoznam sa nekim. Upoznajte... još uvijek mu nisam dao ime, naravno ni da ću mu dati ime, ali dobro. Za one koji ne znaju, ja sam ogroman ljubitelj životinja, posebno pasa, ali bukvalno svih. I on trenutno mnogo cvili, zato što sam ga probudio. Kao što rekoh, obožavam životinje, posebno pse. I nije novost kad kažem da kad vidim nekog psa ili mačku ispred moje zgrade, šta se desi? Desi se to da ga unesem u stan. Unesem ga, nahranim ga, izmazim ga, izljubim ga i na kraju ga pustim napolje. Naravno, uvijek će se naći neko ko će reći zašto to radiš, prljavi su tako nešto. Zato što je pas prljav ili jednostavno napolje, a treba ga ignorišem ili nešto, ma beži mi. Jednostavno volim sve životinje, tako da, ono. I zbog ovog malog čudovišta, došao sam na ideju da snim klip. A kao što možete pročitati iz opisa, klip je psi vs. ljudi. Naravno, zna se koja je naprednija rasa, ono logično, i koja je pametnija, inteligentnija, bolja, ono, psi. Ali sam svakako odlučio da snimim ovaj klip. Tako da, u ovom klipu ću reći par stvari zbog kojih mislim da su pojedini psi bolji od pojedinih ljudi. Pa ajde da počnem. Prvi razlog zašto su psi bolji od nekih ljudi je taj što su jednostavno uvijek srećni i razigrani. Sem kad su uplašeni ili naučeni da napadaju ljude, psi su zapravo uvijek dobri. Drugi razlog, pametniji su od nekih ljudi. Ako kažete da to nije tako, naravno za neke ljude, lažete sami sebe onda. Treći razlog, nisu zli i jednostavno nemaju loše misli. Jednostavno nijedan ker se ne rodi sa time da želi da napadne čoveka ili nema pojma šta ostalo. Ljudi su ti koji ga naprave takvim, tako da, ono. Četvrti ili ne znam koji više razlog, je taj što su sebični u pozitivnom smislu. Pas koji ima svog gazdu će voljeti i čuvati samo svog gazdu. I bit će mu veran kao ceo život. Kao što se kaže, tebi je pas samo deo života, a ti si psu ceo život. Naravno, ljudi su također sebični, ali u lošem smislu. Peti razlog, čoveku ne možeš da priđeš na ulici i da kažeš jao kako si sladak, kako želim da te mazim, kako si umiljat. Dok psu sve to možeš da kažeš i možeš da ga maziš. On trenutno spava na mom krevetu i meni mnogo žao što ga mučim i podižem, ali on. Šesti razlog, imaju njuške. Ja ne znam da sam jedini koji kod psa voli njušku, ali... Sedmi razlog, jednostavno, emotivniji su i osjećajniji od nekih ljudi. Tu nema šta više se priča, ono. Osmi razlog, verni pratioci i čuvari. Kao što sam prethodno rekao, ti si psu ceo bukvalno život, tako da bolje ti budi dobar prema njemu i bukvalno mu posveti najviše pažnje što možeš, zato što ti si jedino što on ima bukvalno. Deveti razlog, uvijek su tu da te saslušaju. Realno, možda im se ispovedaš, da im pričaš šta god poželiš ceo dan, baš njih boli uvo. Da vidim da li ima još neki razlog. A da. Jednostavno, psi su bolji od pojedinih ljudi. Bilo bi mi drago kad bi se bar neko slagao sa ovim mojim mišljenjem, a mislim da vas ima par. I to bi bilo to za ovaj klip, hvala puno što ste gledali. Možete me zapratiti na Instagramu, link je dole u deskripciji, jer tu dosta često postavljam na story o psima, tako da ako ste zainteresovani možete pogledati. Prijavite se na ovaj kanal ako već niste i bit ću vam mnogo zahvalan. I hvala vam još jednom na gledanju i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!